Zdravo dragi youtuberi. U ovom videu ću vam ispričati nešto jako važno o isceljujućoj masaži. Šta je to isceljujuća masaža, odnosno kako sam došao do nje. Pa da ne bi bio previše dug video, ne mogu baš pričati sad sve o svom životu, svojim zdravstvenim problemima koje sam imao. Uglavnom, glavna stvar je da sam imao neku, ne znam kako da objasnim, neku unutrašnju upalu, ta meka tkiva, nervi, tetivi, mišiće, to mi se stalno nešto upredalo, zamrsivalo čvorići, iritiralo, posle su ti čvorići izbacivali te pršenove iz ležišta, znači išao sam ko zna koliko puta na ta nameštanja kod vrhunskih i doktora i ovih što kaže iz naroda, kiropraktičara, ovih što kažu nadri lekara, u stvari oni imaju da znaju da nameste. Tako da, međutim, to je stalno iskakalo i šta ja znam, međutim, niko nije znao da objasni zašto to opet iskače. Zašto se pomeraju ti prševi, što se to ne smiri već jednom. Znate ono čuveno narodno, kaže tikva u vodu, tikva iz vode. Kad potopite tikvu, ono neće se potopi vodu, nego uvijek ide na površinu. Tako i kod mene, neće se primi. To što su mi nameštali, kažem čuvena neka doktorka, ajde da je ne imenujem, znači na VMA radila, znači broj 1 kiropraktičarka i fizijatar, 4 puta me namešta, kaže ne znam, kaže ja sam ljude dizala iz kolica, nisi slučaj za mene, dala mi neki kalendar, ispratila me, nije naplatila pregled, rekao gdje ću sad. Posle išao u neku ordinaciju centar isto tamo u Beogradu, kaže kao šta bio si kod te doktorke i nije ti pomoglo, kao izvini molim te, kao onaj autoritet broj 1, ne znamo. I isto, ljudi, znači ja sam tako slučaj neki bio čudan, ali najgore što se to i nekako i nije vidjelo na tim snimcima, mislim to uprede se mišić, ne znam, trbušnjaci su upleli, ne znam, ovi bicepsi iskočili, šta je to, niko to ne zna. I eto, sticam okolnosti preko nekog mog druga s fakulteta, čujemo mi za nekog Voju Tijanića, nekog iz Kruševca, Vojin Tijanić, čuveni fizioterapeut, što kaže, Bog da mu dušu prosti, prošle godine se upokojio, on je bio fizioterapeut reprezentacije Srbije u američkom fudbalu. Mnogo je bio čuven, znači vrhunski sportisti su dolazili, lično sam iz njegovih usta čuo kao da je reprezentativca Igora Duljaja oporavio i kaže, mnogo mu je bio zahvalan, kada bar ste mi 2 godine produžili sezonu, posle mu je platio avion, išao je tamo da igra u Ukrajini, Rusiji. Bile su neke glasine da je bio i Novak i svi poznati, znači taj čovjek stvarno vidjelo se da ima neki poseban dar. Tu masažu do tada nisam ni video, ni osjetio. Čovjek malo je pričao, onako kao neki monah, onako čuti i samo radi, masira. Časkom to traje 5 minuta, do duše se malo boli, onako jak je bio, onako ide namješta te vratne tetive, ne znam, ajde, lezi tamo na stomak, lezi na leđa, ajde noge, tetive i gotovo, 5 minuta gotovo. E sad, ne volja o tome što sam imao mnogo nekih problema, preko 100 nekih čvorova, 200, i on rekao, izvinite ovdje, a još ovdje, a ma čovječe kaže, viš koliko me nada čeka, to su bili redovi ljudi, to su, znači, molimo Boga samo da uđemo u tu kućicu, znači bilo do dvorišta tamo do parkinga, pa dok uđeš u kuću, pa onda kad uđeš u taj veliki hodnik, to su što kaže skamlije, odnosno klupe 5 metara, pa se pomeraš, pa tek da uđeš u sobu isto bude nekoliko. Ja, hvala Bogu, samo rekao da me primi i čekali smo što kaže, u prosjeku bar po 2 sata dođemo na red. I on 5 minuta dolazi sljedeći i on rekao, a ne smijem da ga ljutim, mislim nekako, što kaže, ne traži on nikad koliko mu ko da, ali čovječe, viš koliko me čeka ljudi, dobro, hvala, častim ga, svaki put. Ljudi, ja sam išao po mojoj nekoj evidenciji 18 puta kod Vojina Kruševac. Mislim, svaki put mi namesti po 7-80 nekih problema, ja zadovoljan, hvala ti, Bože, hvala ti Vojina. I, međutim, čovječe, opet mi se to, ne znam šta je, neko žarište je bilo, to se nešto upreda, iskače, o Bože moj. Drugo, i pita moj otac, pošto moj tata me vozio, ja sam tad bio loše, vozio me, pita ga, može li da radi nešto mi pomogne u selu, kaže, da, može, kaže Vojin. Čuču, ja kako odem u selo, nešto podignem ili zatvorim kapiju, ono mi zamrsi se u ruci, ne valja. Odemo, posle bio tu gore u Milanovcu, neki Sari, Čiko, neki dobar, Dragoljub Joksić, zvani Lasa, i on je umro pre nekoliko godina. On je bio kiropraktičar, znači on je samo nameštao, nije masirao. Dobar bio isto. Časkom nema, kako ti vidi, odmah ti cakne namesti. Dobar bio stručnjak, ali samo za namještanje. Ovaj tamo masirao, a ovaj Lasa iz Milanovca, on namještao. Kaže, vidi Lasa svaki čas ja kod njega. Čovječe, kaže mu ocu, kaže on ti od pera, viš kako su me nežni danovi, znaš, nemoj da on radi fizički, nek uči tu decu, to tamo, prosvjetni radnik, pošto ja rekao prosvjetni radnik. Ovaj me kaže, može nek radi.
Ljudi, ja sam jedno godinu, 2 dana, što kaže, đak od vojna, đak od lase. Bio sam upravo rekao, hoću da istiram do kraja, čovječe, kako to svima pomažu, ne mogu meni da pomogu. Šta je rekao tu? Toliko nevjerojatno, neki sam slučaj bio, budi Bog s nama, što kažu. I malo pomogne, malo onaj, vidim ja, isto stari čovjek klasa, skoro će da, što kaže, umre, isto vojn narod ga jure opterećuje, ne može ni on da izdrži toliko napore. Još u Beogradu vikendom sa tom reprezentacijom, čerka mu tamo živi, 3 dana u Kruševcu, prima 1 dan u svom rodnom kraju u Kuršumliji i on non stop radi, čovjek od 2 popodne da ostane do uveče do 12 do 1. Taj je čovjek bio stvarno, znači nikoga nije odbio, stvarno jedan poseban čovjek, taj vojn. Imao je dar zaista, znači kako je radio, priča, znači ima tačno osjeća pod prstima i napipa te čvorove tu gdje su se te žile, odnosno tetive uprele. Šta znači uprele? Kao guma za zalivanje u dvorištu, kad se previ ono, i tu se napravi čvorić koji pravi zastoj u mlazu i ne ide, znači tačnije kroz taj mišić ili nerv, ne ide taj pun impuls, nego tu ima i neku iritaciju, zastoj i to iritira i ti čvorići onda izbacuju te pršljenove. Ne vredi nameštati, ako postoje ti čvorići koji opet izbacuju te pršljene. To nisu kapirali, ta doktorka što je nameštala u Beogradu, kaže nisi slučaj za mene. Šta je, u čemu je problem? Problem je da bi se pomoglo osobi koja ima fizičke probleme, treba osoba ta koja pomaže, bilo da je doktor ili neko da ima dar, da ima cjelovito znanje o telu. Kako? Znači mora i da namjesti, i da izmasira, i onda sam ja uveo nešto što je još jako bitno, što mi nisu ni vojni ni lasa znali da kažu, to su vežbe. Šta znači? Znači, treba namestiti prvo pršljenove i to kičmu srediti zglobove, pa razmrsiti čvoriće, da ti čvoriće ne izbacuju te pršljenove, kičmu i ostalo, i diskove vratiti, isto ima tu neka masaža, snimio sam. Pa posle toga raditi vežbe održavanja tog stanja, znači kružnim pokretima, razgibavanje. Snimit ću, ima još jedan divan program koji preporučujem u zadnje vreme i drugima i jako dosta pozitivnih rezultata ima. Tako da, znači, nameštanje, masiranje, vežbe i plus, što je jako bitno, to sam sad skoro ušao još dublje u tu problematiku, pošto sam jednu doktorku vrhunsku, o tome će biti reči u nekom od narednih videa. Treba osoba da radi na sebi, na unutrašnjem planu, da pozitivno razmišlja, da želi da ozdravi, da se preda Bogu, da hranu, znači, kako da kažem, izbaci nezdravu hranu, pozitivne misli, znači potpuno da se pročisti duhovno i da se smiri, to ljudi, to su neka žarišta unutra, znači to je što kada sve ide iz glave. Pa iz glave i srca i uopšte iz duše, emotivne blokade i ostalo, svega tu ima. Eto tako, i ništa, kažem, išao sam to jedno vreme kod vojina i kod lase, eto, oni su posle, Bog da dušu prosti, i oni umrli. I šta? Ništa, sad nam ja posle, ovo je jako bitno, kad sam bio kod tog pokojnog voja u Kruševcu, vidim, ja tamo imam puno slika na zidu, i sad tu ima slike njegove ćerke, šta ja znam, kao devojka u haljini, ne znam, tamo dete, njeno, beba, ne znam, i vojn, kao mornarici, misli da bi vojsci, i još neka slika kao vojn, ali nije vojn. Stalno mi to paralo oči, ko je, rekao, vidim, liči na vojne, jeste tako ozbiljan crn, čovjek, ali nije vojn. Tad ja nisam ni znao ko je taj čovjek, na taj slici, vidim, nije vojn, ali ne znam ko je. I posle, to sam pravim uvod za naredni deo priče. I onda moja sestra, kad je bila poplava tamo u Čačku, šta ja znam, bila je malo u stresu i tamo mama je upoznala nekog prijatelja, kaže imamo mi ovdje kao neke sastanke, tu mi smo članovi zajednice kruga prijatelja Bruna Greninga, nekog iz Nemačke, veliki iscelitelj. Nije to nikakva sekta, to su ljudi koji poštovaci tog čoveka, to je bio najveći iscelitelj posle Gospoda Isusa Hrista, masovni iscelitelj koji je živeo u prvoj polovini 20. veka, znači baš onda kada je Nemačka bila najviše moralno pala i da kažem vreme Hitlera i šta ja znam, kako se kaže, fašizam i tako dalje, neka filozofija nad rase i ostalo. I baš u toj takvoj Nemačkoj se pojavio taj čudesni iscelitelj, Bruno Grening. Piše se O sa 2 tačke, Gröning, a na engleskom Bruno Groening. Možete da ukucate na Google, evo to je ta slika koju sam ja video kod pokojnog voje u Kruševcu. Znači ja sam mislio da je to vojn, ali vidim nije vojn. I stalno se, ko je rekao to? To možda drugi ljudi tu nisu ni primetili, ali ja sam tako to mi je stalno bilo
čudno ko je taj čovjek. I odem ja u Čačak, u tu zajednicu i tamo vamo, kaže, pa eto, taj Bruno Grening je bio zaista imao dar od Boga, kao rođen je čudesno, kao dečak, majka, sa svakim djetetom imala porođene muke, jedva ostajala živa, ali njega je maltene kao predstava Bogorodice rodila bezbolno, od malena nikad se nije svađao, bio je pun ljubavi, voleo životinje, prirodu. Tako je, kažem, eto, imao dar da isceljuje, bukvalno pojavljivao se na tom balkonu i kaže ljudima, ispričaj nešto o Bogu, o ljubavi. Znači, primao je svakoga, znači, uopšte nije bio verski opterećen, rekao je, ja sam došao da, poslan sam od Boga, znači da vratim ljudima veru i ljubav, onu pravu, iskonsku, da se vratimo prirodnim instiktima, znači pravoj ljubavi prema prirodi i Bogu i tako dalje. I onda im samo kaže, ispričam tu neku pričicu, što ja znam, na tom nekom velikom balkonu, tamo gdje bi bilo neko, kao, kako se kaže, hipodrom, tu su bile 1000 ljudi. I kao, sada vam govorim, ajde vi sada možete da ustanete, vi iz kolica, vi ste sada zdravi, ako verujete u Boga i ovo što sam ispričao. I on je imao taj neki dar, znači dobio je tu veliku božanstvenu energiju i on je to tako imao obavezu da to šalje tu energiju, da isceljuje ljudi. Stvarno, koji su god mu povjerovali, ustajali ljudi, bacali štake, to je čudo, to je pisala štampa, ljudi za vrijeme tamo, to posle rata, 50. godine počeo, od 50. do 59. je bila tu halabuka oko Brune, na kraju, nažalost, veliku, tužnu, nažalost, znači, napala ga je crkva i medicina jer je on lečio nemoguće slučaje, on je njima smetao, koji on nije doktor, znate, on odmah naruo šta, nadri lekar, ovako, onako, napakovali mu za neke pare, da je uzeo, u stvari on nije uzimao pare, nego ti neki što su htjeli se obogate, ti njegovi, što su mu kao saradnici bili. Tužna priča, jako tužna, i taj veliki iscelitelj Bruno Grening je od tuge umro, znači, spržili su mu se organi jer mu je bilo zabranjeno da širi tu Božju energiju da isceljuje narod i onda ta tolika energija ga je spržila. Imate, ukucajte na Google, eto. Sad, kako sam ja dobio dar? Odem ja na taj sastanak tamo zajednice u Čačku i to priča se o Brunu i tako pozitivnom razmišljanju, da šta nam odbacimo sve negativno, se predamo Bogu i bla bla bla. I ja onda, ajde, rekao da vidim, o Bože, rekao, da kažem, pod znacima navoda, testiram tu veru u Boga i tog prijatelja Bruna da uključim. Da, ja sam rekao prvo Sveti Bruno, u stvari za mene svaki svetac onaj koji pomaže posle smrti, ali nemoj da ga zoveš Sveti. Vjerojatno se taj Bruno neki me javio kao ne, ja sam prijatelj svih ljudi, ja sam Božji pomoćnik, zovite me prijatelj Bruno, rekao prijatelj Bruno, rekao, Gospode Bože, pomozi mi zastupništvom prijatelja Bruna da namestim i počnem da se masiram tu da imam čvor, obično mi ručni zglobovi tu iskakali, pa čvorovi, pa mišić. Čoveče, iste sekunde počeo se to razmrsivati kao vojn. A pre toga, vojn meno radi, mislim, imao sam ja dar kao mali, stvarno sviram harmoniku, osjetljive te jagodice. Osjećao sam ja šta te, a ne vredi čovječe, guli, kož, trljaj i, znači išao sam dotle dok ne procuri limfa, poče da me peče, da umrem, ne može, kako, ajmo tata koji je vojna, vozi me kod vojna. Znači vojna imao taj dar, kako, vidim ja čuti čovjek radi, ali vidim ja neku molitvu, nešto, udubi se on dok to uđe, kada uđe u moje tijelo i razmrsuje taj vojn. Tačno je rekao, to je to, rekao, vojn je držao sliku Bruna Greninga, tačno imao dar preko isto, znači naravno od Boga, nije to preko Bruna, znači od Boga, ali posredništvom Bruna Greninga, znači on imao taj, da kažem, kako da kažem, dar da posreduje, da tu Božju blagodat sprovodi malo bliže, jer ipak ljudi su se malo dalje od Boga. Eto, a zašto baš meni da da dar? Pa eto, ja sam se baš u toj Njemačkoj razbolio, kao student sam bio najbolji u 2. godini, išao tamo neku studentsku nedelju, ta sam neke torbe nosio nešto, imao sam nekih problema sa vizom i ostalo, ta sam se zeznuo, upropastio cijelo telo. Nekako sam zaista, eto, na prvu molbu Bože, Gospode i prijatelju Bruno, počeo to masirati, nameštati, raspletati čvorove, kao vojn što mi radio. Prosto čovjek ne povjerio, ali verujte, to su bile godine muka pre toga, znači od 2001. sam se borio sa svojim telom i dobio sam dar 2014. Znači 13 godina. I vidim ja, bilo mi je bolje tamo vamo, nisam više išao kod vojne i tako dalje. Međutim, vidim ja, treba mi dar i da namještam. Poslije se molio jedno vrijeme, nisam to odmah baš dobio, ali sam se zavapio stvarno i to mi je trebalo i naučim da namještam. Poslije vidim, namještam, malo opet iskače. Znači moraš nešto. Znači moraju vežbe ljudi, znači mora vežbe da se to, znači one što sam snimao kružne pokrete, plivanje, ne znam, znači da se učvrste te tetive i mišići da ojačaju, da drže čvrsto te zglobove da više ne iskaču. To je to. Plus pozitivno razmišljanje, jer ako čovjek ima strah, ono mi se desilo, opet će to, i kako, znači mislim opet privlačite nevolju. Ne. Znači duhovno se čistite,
Hrana isto da se, što kaže, izbaci, da kažem, ili smanji maksimalno, znači meso, mlečni proizvodi koji utiču na ostale porode, tako dalje. Biće priče o tom zdravom načinu razmišljanja o hrani u sljedećem nekom videu. Uglavnom, eto, to je, ljudi, to je istina. Sad, što rekao Gospod, ko ima uši da čuje, neka čuje, ja zaista pričam istinu, nema razloga nikoga da lažem. Sad, znate, mislim, ja sam snimio videa na YouTube, ja sam stvarno osjetio veliku potrebu i želju da motivišem, da kažem ljudima kako sam ja prošao na osnovu svog iskustva, ko mi ne veruje, šta da radim? Mislim, ja stvarno, ovo što, to isceljujuća masaža, to raspletanje tih tetiva, čvorova, nerava i ostalo, kaže meni Vojin, pa kako to se ne vidi na snimku? Ja sam snimao, ne znam, kičmu na regenske snimke, pa magnetna rezonanca, pa ne znam, MG, nešto mišiće. Kaže, čovječe, nema, kaže, taj aparat medicinski koji snima kad ti mišićo iskoči, uprede se ti čvorići, to, kaže, samo ja radim u Srbiji. To je meni pokojni Voja rekao. Znači, ali on ima dar, on mu tačno nađe. Ide lepo, potera ove od ruke, od vrha i nađe mu tu čvorić. I kad nađe, on se tu zadrži i samo trlja levo desno. Znači, šta radi? Nije ni koristio nikakva ulja, ni mast. Šta već koristio vi fizioterapeuti? Nasuvo je masirao, ali više preko dela. Zašto? Ako se, znači, trlja preko kože, onda to iritira i to je već trenje, to boli malo, upali se koža. Ne, znači trlja preko odela i samo leve desno to radi. I ima, kažem, vidim ja, kao nešto nekad i progovori, malo je pričao, ali vidim ja njemu su misli, tu surođen ušao u to tijelo, kome radi. I samo jasni, rasplete se i tako. I čovjek, eto, to je ta isceljujuća masaža, znači uz Božju pomoć, ne znam, ja mislim da to ne može, mislim da se nauči, eto, kažem, hvala Bogu, eto što mi je dao i prijatelju Brunu. Imam jednu prijateljicu koja je završila zaista, da kažem, za fizioterapeuta 3 godine, znači, kako se kaže, strukovne studije i zaista veliko znanje ima. I mislim, nije da se hvalim, ljudi nemojte pogrešno shvatiti, ali ona mene zna, mi smo tu neki, nije bitno, da sad ne otkrivam privatne detalje, preko koje linije smo prijatelji. I ona dođe, kad je ono baš loše, i kaže, nešto je mogla da dođe, znaš što i ja to sve odradim, mislim, naravno uz molitvu. Ona to sve zna, to je, ne znam, tetiva, to je, ne znam, vagus, to je ovo, to, sve ona to zna od ovih, ja to ne znam, ljudi, stvarno, nisam se školao za doktora. Ali ja bukvalno uđem, ljudi, šta znači dobiti Božji dar? To znači dobiti neko dodatno čulo, znači dodatni osjećaj, bukvalno kad pipnete to tuđe tijelo, kao da je vaše. Što je još čudnije, ta osoba uopšte nije svjesna koliko svoga tijela, koliko recimo ja kad osjetim ono kao ja nisam znala da mi to fali. To je, mislim, zaista Božji dar, znači to je neka unutrašnje znanje, unutrašnji dar, unutrašnja blagodat. Zaista ljudi, znači ja sam od sreće i radosti snimio ta videa da motivišem, pomognem, ko veruje, nema razloga da lažem, eto, to je to, znači, pogledajte, stavit ću posle linkove u opisu ispod videa, članak o pokojnom Voji Tijaniću i o tom Dragoljubu Joksić Lasi, velikom kiropraktičaru iz Gore Milanovca. To su, da kažem, moji učitelji, sticam okolnosti, nisu me oni učili, nego eto, ja sam išao kod njih, kažem, kod Vojina jedno 18 puta, kod Lase sigurno 30 puta, tom sam čovjeku dosađivao, ali htio sam da isteram šta je rekao, kako meni ne može niko da pomogne. Bio sam uporan, ali dok nisam zavapio Bogu i prijatelju Brunu Gröningu iz Nemačke, nisam dobio taj dar, ja sam shvatio da moram da ja to, kao da ne mogu da živim, razumijete, potreban mi je taj dar da ovladam svojim tijelom, da riješim to i onda me Bog nagradio, dao mi je posle, eto, da kažem, eto, te vežbe da kompletiram, eto, to malo, eto, ako sam nekom pomogao, hvala Bogu, ne osjećam se ni toliko bitan, eto, zaista osjećam to kao obavezu, da mi je dužnost bila da snimim to, da svedočim svoje iskustvo, znači kao motivator, ko ima iskrenu želju, bit će mu dovoljni moji videi i vera u Boga. A ko ne veruje, što rekao, priču, gdje sam sve bio sam i sa pokojnim akademikom Vladetom Jerotićem razgovarao. Kaže, bolji su oni koji veruju u svašta, nego oni ni u šta. Razumijete, znači, treba čovjek u nešto da veruje, ali ne, to je glupo reći u nešto. A u šta u nešto? U univerzum, ne znam, kosmos. Znači, Bog, stvoritelj. Sad, to će biti neka druga tema o veri, o istini Božji, to ću snimati isto. Uglavnom, eto, ljudi, ko veruje, to je moja istina i eto, o toj isceljujućoj masaži. Eto, toliko. Pozdrav.